Danas je tema grupa mišića koju volimo najviše da radimo. Nisu noge, nego biceps. Ajde, pošto ga već radimo, da ga ne radimo kao paćenici ispred ogledala i onako da se ljuljamo, da pokažemo princip predlog kako može se vežu biceps. Znači imamo duga, kratka glava i brahijalis. Idemo prvo za kratku glavu. Ona je aktivna kada su ruke ispružene ispod tela i ispred tela i u flexi. Evo jedan primjer, jedna vežba, znači Herkules zibovi pothvat, gore se zadrži 2 sekunde, u sredini se zadrži 2 sekunde. Gore 2 sekunde, u sredini 2 sekunde. Jedna serija je 6 puta, znači nekih 12 do 15 sekundi. Sljedeća stvar, radimo dugu glavu, ona je aktivna kada su laktovi iza tela. To je ovdje slučaj na kosoj klupi, evo su iza tela, jesu. Idemo jedno i pol ponavljanje. Znači, dignemo do pola, zadržimo, jako stegnemo, vratimo dole, dignemo gore, to je sve jedno ponavljanje. Spustimo, dignemo do pola, zadržimo sekund, vratimo, dignemo, to je dva ponavljanja. 6 do 8 ponavljanja radimo. I idemo varijanta, mali trik, brahijalis. Kod njega je fora, njega stimulišemo tako što držimo neutralan hvat ili čekić hvat. Palčevi su okrenuti jedan kod drugom, možda se radi sa gumom, možda se radi sa bučicom, sa pruskim sponom, nije bitno. Guma je malo praktičnija, sad je korona, jel da, pa nema ovih tegova, možda se uzme, možeš kuće da radiš komplet, tako da nije problem. Nagazimo dole, ovo je malo jače doma, i radimo 15 do 20 ponavljanja za brahijalis. Ovo je sve jedna serija, odmor između vežbi može da bude 10 do 15 sekundi. Radi se 3 do 4 kruga. Nedeljno možda se radi 2 puta ovaj trening, tako da biceps ima na gori.